20 sati i 5 minuta. Vidim vas. Ne znam se. Ponoć i 16 minuta. Večeras će u zadruzi biti, dragi zadrugari, večeras će u zadruzi biti organizovana žurka. Šaljemo novac svim zadrugarima za provod. Koja, šta je to? 300. 300. Pa znamo ko je čistio. Ja. Ja sam da ja. Mina ja. Evo je Mista. Ko je? Mina ja. Ja sam Kjambac. Ja. Ne mogu vam dati, daj mi srednji, a? Mina i ja. Đedović, uzmi. Bini sam dala, evo ti. Šta je to? Koliko si mi dala? Koliko to? 200. Ne, moram da dam, brate. Ček, kako misliš da dam svima? Ne mogu nikako. Čukao, moram. Evo ti srednji. Ponoć i 31 minut. Nije mi uopšte ovo interesantno. Znam te mi, a meni je interesantno. Pa dobro, samo me pusti onda. Meni ti je interesantno, ignor sanje ovdje cijeli dan. Šta? Ignor sanje cijeli dan. Pa što drugo očekuješ? A ti očekuješ onda od mene da idem sad ovo na žurku? Pa nemoj, ne ideš. A jel, pa evo, očekivala se, sad spraviš tu neku frku. Dobro, ne, pa ne ideš, u čemu je problem? Pa vidiš da jeste problem. Dobro, pa ništa sad novo, ništa spektakularno za očekivati od tebe. Od mene? Da. A šta se očekivala? Pa ništa nisam očekivala. A reci šta se očekivala? Pa ništa, pričaš o žurci, dva dana, pričaš danas cijeli dan i kao ti si kao naprasno odlučio da ne ideš, a nešto ne ideš, nego što mi uopšte i ne kažeš. Dobro, a kako da ti kažem ako ne pričaš sa mnom? Pa valjda se podrazumijevalo ili eventualno kad odlučiš da neće kažeš ja ne idem na žurku. Dobro, a kako da ti kažem kad ne pričaš sa mnom? Okej, dobro. Pa ajde kako. U redu. Jel hoćeš da je... Hajde, Kenane, stvarno potencijalne te tvoje jedne, te iste pa priče. Pa šta hoćeš? Seljačke, ne pa mogu šta da hoćeš? Ajde, pa neću ništa. Pa kako nećeš hoću ništa? Da šta hoćeš? Hoću da bacim pečak, pošto sam krenula da uradim. Znači, ne pa razumijem. Pa da sam htjela bilo šta rekla bi. Znači, ne znam šta. Šta ti potencijalaš? Ako ti nešto hoćeš da uradim, brate dragi. Šta ti meni ispiraš ovdje moda svojim glupostima? Ko ti ispira Ajde, nemoj mi samo tu seljačku politiku, od toga mi se povraća. Znači, znaš da mi se od seljačke politike povraća. Au, gospode Bože, kakav si ti maser za mozak. Šta? Šta da čujem? A šta da čujem? Šta hoćeš? Hoću da bacim smeće. To je jedina stvar koju hoću. Šta hoćeš dalje? I da brsneš da me maltretiraš. Šta hoćeš od mene? Neću ništa. Neću ništa? Apsolutno neću ništa. Sve mi je jasno, sve u redu. Tako je kako je. I? Šta i? Prekinuli smo. Pa jel to? Hoću da čujem. Ajde, pusti me na miru. Nemoj da me guraš, luđaš, udaraš me. Jesam normalno? Jesam, zato što me udaraš. Tu ludi, ti ćeš udarat nekoga. Ti si mene gurno. Ne važi, to sad uradio nikad više. A to ćeš tek da vidiš. Ajde, samo me ostavi, me na miru iz tog momenta. Nemoj da me nervira. Ajde, ostavi me, ostav me na miru, kunjem ti sa Bogom. Ne želim uopšte da gubim pare još na tebi, da ti opalim šamarčinu ovdje. Ajde, ajde. Ne zanima me, ne zanima me, draži. Nisu mi pare nego ti komplet, eto da ti odmah kažem. Nis. Ajde, samo me pusti, ajde me pusti. Neću. Izvoli. Ajde, samo me pusti na miru. Ja se neću tezat ovdje. Ja se ovdje sa tobom neću tezat, znači ne zanima. Ne zanima, ajde samo se skonci. Halo. Volim. Hoćeš, idemo zajedno. Ma neću, pa ne zanima. Ne zanima me. Idemo zajedno. Ne zanima me uopšte. Ajde, idemo zajedno. Pusti.
Ne zanima, Kena, ne kunijem ti se bratom svojim, ne zanima me. Eto, samo me pusti. Zanima te. Ne zanima me. Ne zanima me. Ajde, kuraj nekog drugog, ne zanima me. Budala, u ono, znaš zašto sam udarila dole. Važi, ajde, okej. Okay. Halo, halo, ajde, halo. U redu! Pa nije u redu, nije u redu. Ajde, samo me pusti me na miru, znači nemam živaca. Ja ne, ma, osta, ne mogu, balan da pričam s tobom! Ostav me na miru! Kenane, ne želim, samo me, znači, molim, ko Boga te molim, ja ti razumiješ, pa sam kjesk, ne želim, ne znam šta ti nije jasno. Ajde, zdravo. Jedan sat i 33 minuta. Nemamo dinara. Sezonu i po. Da, nemamo dinara, eto, mi bi uradili zadatak ako možemo da dobijemo po 1000 dinara da kockamo, samo da, eto, da kockamo, da volimo da kockamo taj blackjack i eto. Koji zadatak? Evo ovako, da, pošto je Neca fan Justina Bibera, on je čuveni taj Bieber i zna sve Justinove pesme. Mi smo spremni na izazov od pola sata da se Neca popne na kip Justina Bibera i da peva njegove pesme, da nam održi koncert, a ja i Stepan pola sata bez prestanka da džuskamo. Pesme se peti nigde. Dobro. Na kip. Ok, evo neka stane pored, ispred Justina Bibera, improvizovat ćemo mu... Stolicu neko da. Eto, ne mora stolicu, možda stoji i on neka džuska i to. On nam drži koncert, mi smo fanovi i Stefan i ja pola sata igramo bez prestanka, a on nam peva... Ili možda Drvo ima neku bolju ideju. Pa ti ćeš kreativnije od te. Pa dobro, ne znam. Ajde, ako ti se ne sviđa Drvo, šta misliš? Ajde, ponovite mi još jednom da čujem. Dakle, Neca je fan Justina Bibera, čuveni Bieber. On bi trebao da uzme, napravit ćemo, da ćemo mu kao neki improvizovani mikrofon i da peva Justinove pesme pola sata bez prestanka. Znači različite, ne jednu pesmu u krug. Da peva njegove pesme, a mi da džuskamo pola sata bez prestanka uz, eto, pored kipa Justina Bibera, njegove pesme, kao da bude mini koncert. Ali moramo onda njega da častimo. Pa naravno. I on i nema dinar, i on je u onoj grupi tamo. Da. Bez dinara. Mislim... Zvuči mi zanimljivo. Dobro se. Idemo, znači idemo po Necu i krećemo. U redu. Maši Drvo. Hvala Drvo. Opet su majmuni, majko mi. Našem pandici se toliko slošilo da mi moramo da idemo dalje. Znači, molim vas, imajte razumevanja za večerašnju emisiju. Ako nešto ne bude bilo kako treba, ako budem do kraja vodila sama, ako se nešto desi, ja nisam odgovorna. Idemo na sledeći pregled. Jedan i 35. Mina, izvoli. Okej. Okay. Posle Mine ću ja, imam ja isto nešto, a prvo Mina. Ovako, možda ovo ružno što radim, ali šta mene boli uvo, ko je meni bilo ko ovde, sem par ljudi, zatvori vrate, nemoj da me sluša neko. Ali znaš šta bi volalo Drvo, ako bi mogla da te zamolim? Da to ne bude baš, ako budu pitanja i sve to, da se to toliko potegne da sam ja rekla, nego da probate da nađete taj klip. To je 100% snimljeno. Svađa je bila subota novinari i dok se Mišel svađao, Kristijan je meni prišao i povukao je svoju bubicu i povukao je i moju. Ja sam u tom trenutku povukla bubicu i stavila mikrofon ovako da se čuje. I on je meni rekao da je bio na polju i da su mu neki ljudi, kao, na primjer, mislim, te priče, ja u to ne verujem, ali nisam ja mala i naivna, pa da padam na te priče, rekao je da su mu ljudi iz produkcije rekli da treba da bude sa mnom u nekoj priči, da proba sa mnom neku šemu, da uđe sa mnom u neki odnos. Ja sam na to, naravno, onako ironično se nasmejala i potapšala ga po ramenu i rekla mu vaši, važi. Kaže, dve muve jednim udarcem ili tri muve jednim udarcem, kao Kristina, Mišel i... Kristina, Mišel i Miljana. A druga tajna je baš
Filip je pričao s jednom osobom, ne znam sad s kojom, samo znam da je to došlo do mene. Ovaj, Filip je pričao da, kao, šta misliš, ko još Kristijanu može da se sviđa od devojaka i krenuo je da nabraja i ta osoba ne, ne, ne. I na kraju je rekao moje ime. Ovaj, isto ta osoba je rekao, pa ne mislim baš tako. On je rekao da ja mislim kao da bi Kristijanu mogla da se svidi Mina. Ovo prvo, to je laž. Molim? Ba, ne, laž. Ja Niko nije Kristijanu ništa rekao. Ma znam, pa to sam i rekla, nego kažem šta on priča, kako on priča. To je poenta. Ja zato sam rekla, ja nisam naivna i budala da padam na te glupe priče, jer znam da se to ne radi, da je to samo fora, očigledno da bi se ja možda testirala, da li bi se ja upecala na tako nešto i uradila. Ti hoćeš da kažeš da je on to izmislio, da tebi rekao da je on to, pa to. To, on je to, kažem, mislim da... U redu, Mina. Dobit ćeš 1000 dinara za ove tajne. 1000 dinara? 1:37. Ajde, dobar dan, dragi gledalci i slušalci. Večeras ćemo gledati koncert u čast svim zadrugarima i kraju ovog prelepog projekta i Justina Bibera. Uživajte u našem Nenadu Neci Laziću. Hello guys, I'm Justin Bieber. Welcome to my concert. I forget my words because I have so many songs. But I will sing it for you. Four half minutes, yeah, let's go. Oh, come on. So this time that you rain on my parade. And our clubs you're getting using money. You thinking broke my heart is good for the ashes. You thinking crying no my no my to wait. You look that much, oh baby. Puni se hala. Cause if you think that I can hold in God, so baby you should go and love yourself. Come on guys, welcome to my concert. 2:07. Reci! Je li imaš nešto da mi kažeš? Reci mi! Imam da se sklonim od tebe. Alo! Jebote, babu, p***. Nemoj da me grebeš, nemoj da me grebeš, bre. Nemoj da me grebeš, bre. Nemoj da me grebeš. Bobu. Neke vode, bre, u p***u materinu više neke vode. Neke vode, bre, u p***u materinu opet mi udara glavom, bre. Neke vode u p***u materinu više. Neke vode, bre, nek opet mi udara glavom, bre, ovde. Vidi kako se potaš, a pusti me. Pusti me. Nemoj da me grebeš. Nemoj da me... Neću ti pusti dok ne dođe neko da te vodi odavde. A vidi kako se potaš. Neću da je... Ma neću da je pustim dok te ne vodi odavde neko. Opet mi udara glavom ovde. Opet me vreća me, opet me vreća. Vodi mi, molim. Što se potaš, vodi mi je. Što se pusti me, što? Normalno, brate. Danas mi ceo dan nije dobro od toga, razumeš ti mene? Ne, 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 radiš, ne! Kristija, ljubav ti je, bre, bok te, j***o! Ostavite me! Zašto se ponašaš tako prema meni? Zašto? Zašto se ponašaš tako prema meni? Zašto? Zašto, Kiki, zašto? 2:09. Eto, odaću ti jednu tajnu iz apartmana. Dok smo Kristijan i ja bili u apartmanu, šta se dogodilo? Ako se slažeš da dobijem 1500 dinara za to, želim da jedem, da popijem dva piva i za 1000 dinara da igram rulet. Ako može, ja bih da ti odam tajnu, ako si raspoložen da čuješ. Da čujem, Miljana. E ovako. Kristijan i ja kad smo bili u apartmanu, ono vreme kad su mame Željko otišli, on mi se sve vreme nabacivao, mislim, nije sve vreme, ali svo vreme, šta sam rekla, sve vreme. I onda kad smo ušli u
kupatilo, on je počeo da se skida i ja sam izašla iz kupatila. Isto tako jednom kad sam ja pokušavala da bežim, on je vezao onaj, kako se zove, čvor i pokazivo kako se beži, kako mogu da uhvatim čvor ovako, ovako, ovako i da se spustim dole. I tad je, tad je u tom momentu, dok sam se ja pela gore na ono, kako se zove, nisu gelenderi, nego one drvene, nisu ni šipke, ne znam, drvo ono, kako sam se pela na drvo, on je pokušao da me uhvati ovako i da me poljubi u usta. Jako je loš čovjek. Ali on želeo seks sa tobom, Miljana. Pa čim sam ti rekla da je pokušao da skine donji veš i da radi neke stvari, da. Jer se on u istom tom kupatilu kupao i u jednom momentu mi je rekao uđi, dodaj mi kupku. Ja sam naravno ušla, ovako okrenula glavu u ovom, evo, znači kako su vrata od WC-a ovako. Ja sam ušla, ovako mu dodala kupku i on je rekao ostani tu, ostani tu. Naravno, naravno da je želeo i non stop mi dobacuje. Ali non-stop. On želeo tajnu vezu sa tobom? Da. Da, želeo je. Međutim, ja sam njemu rekla i pričala sam non stop o njegovoj supruzi i rekla sam mu da meni takve stvari ne padaju na pamet, da nikada ne bih bila ni u kakvom odnosu sa oženjenim čovekom. Tebi treba pravi muškarac, ne treba ti ona iz zola, tako da je pokušavao na sve moguće načine da stupi u prisan odnos ili ti kontakt sa mnom.